Dobro jutro, Borivo, je tebi. Dobro jutro, poštovani gledalci iz Pirotske gimnazije. Kreće se Lađa Francuska duže od 15 godina u Pirotskoj gimnaziji kroz saradnju sa školama iz Clermont-Ferrana u toj Lađi su učenici, ali i profesori. Edukacija ne prestaje. Bilingvalno odeljenje postoji nekih duže od 5 godina, a pre toga se kroz saradnju takođe edukovalo u oblasti poznavanja ovog jezika. Edukuju se i profesori i to je jedan od povoda za razgovor sa profesorkom matematike Nadom Popović. Profesorka, hvala vam na vremenu za ovaj razgovor i čestitam vam na diplomi koju ste dobili, a tiče se naprednog poznavanja francuskog jezika, to je nivo C1 i pretpostavljam da je do ove diplome trebalo mnogo truda i rada. Upravo tako. Želim da kažem da je sam projekat bilingvalne nastave krenuo od 2009. godine. 2012. je oformljeno prvo bilingvalno odelenje u našoj školi. I nastava se odvija jednim delom na francuskom jeziku i postoji tim profesora koji su uključeni u rad bilingvalnog odelenja na francuskom jeziku. Taj rad se između ostalog sastoji i u neprekidnom usavršavanju profesora i iziskuje dodatne napore koji se odnose na rad sa učenicima tih odelenja. To su posebne pripreme za te časove. Učenici imaju odgovarajuće kompetencije kad završe srednju školu, mogu da iz pojedinih predmeta imaju priznat jedan nivo jezika iz tih predmeta iz kojih su slušali nastavu na francuskom jeziku, tako da to njima kasnije za eventualno studiranje, napredak, karijeru znači puno. To je nešto što njima znači mnogo i što je praktično za njih veoma važno. Da bi oni imali sve te kompetencije, morate i vi stalno da se usavršavate svako iz svog predmeta i da im na što bolji način prezentujete gradivo i na francuskom jeziku. Kako izgleda ovaj test za ovaj nivo C1? Taj test sastoji se iz 4 dela. Vrednuje se usmeno i pismeno razumevanje i usmeno i pismeno izražavanje. Veoma je naporan ispit, traje ceo dan. Težak je, međunarodno priznat, praktično s tim nivom znanja vi imate mogućnosti da bilo gde u svetu s tom diplomom možete da dokažete svoj nivo francuskog jezika i možete, ona vam obezbeđuje, traje praktično beskonačno, ne mora da se obnavlja na određeno vreme, nego, znači, to je nekakva trajna diploma koja traje zauvek, znači to je nešto što kad položite vrednuje vam se za ceo život. Veoma je težak ispit, teško ga je položiti, pripreme su duge, što se mene tiče, ja sam se jako dugo pripremala, radi se o tome da za svaku ozbiljnu pripremu pa i za ovu potreban je kontinuiran rad, svakodnevni, traži mnogo truda i mnogo zalaganja i ono što je mnogo bitno da se istraje u tom poslu, što je jako bitno za svaki, potrebna je nekakva samodisciplina da biste mogli da stignete do tog nivoa znanja i da biste u svim ovim, da kažem, i neobičnim okolnostima koje su nas našli u ovom prethodnom periodu uspeli da se organizujete i da nađete vremena za te neke dodatne aktivnosti pored svega ovog što nas inače ovih dana i ovih meseci, čak evo već i godina dana u pitanju, sve ovo što nas je snašlo, to je samo otežalo i zakomplikovalo dodatno celu tu situaciju. Međutim, nekako da kažem, ja sam se zaista dugo spremala za taj ispit i detaljno, delimično prošle godine sa lektorkom koja je bila prisutna u školi, od kako je ona otišla sama. I hoću da kažem da mi je mnogo važan taj ispit jer on meni znači u mom nekakvom profesionalnom usavršavanju radi moje sobstvene profesionalne karijere, ali mogu da iskoristim taj deo u radu sa, neposrednom radu sa učenicima jer je mnogo lakše raditi sa, mnogo je lepše i lakše raditi sa decom ukoliko dobro znate jezik, onda možete više da im pružite i samim tim to je u interesu škole i
učenicima je onda lakše da prate nastavu ukoliko profesor bolje savlada jezik. Da, sad kad kažemo matematika, za mnoge je matematika bauk, za druge je uživanje prosto da rešavaju matematičke probleme, ali je činjenica da je matematika puna formula i definicija. U tom smislu je li bio izazov savladati sve to na francuskom? U tom smislu mogu da kažem da nije bio neki, pošto to, kad se radi o matematici, ima puno izraza koji su univerzalni za raznorazne jezike i za engleski, francuski, nemački i tako dalje. Međutim, ono što je bitno, to je ono samo objašnjenje, tu mora da se zna jezik. A čisto neka terminologija, to nije toliko problematično. A inače, kažem, ovaj ispit nije vezan za matematiku direktno. On obuhvata jedan širok spektar poznavanja svih mogućih oblasti. Potrebno je, recimo, da pratite francuske vesti, francusku kulturu, dešavanja u njihovoj zemlji, uopšte dešavanja, tendencije u celom svetu. Tu su teme kao što su, na primjer, ekologija, zagađenje, globalno zagrevanje, nuklearne elektrane i, znači, praktično vaspitanje, obrazovanje, rad sa decom, porodica, društvo. Sve oblasti. Da, to su bukvalno sve oblasti i vi nikad ne znate. I praktično za sva ta četiri dela ispita je neka druga oblast. Data i vi morate imati jedan nivo poznavanja, ne samo jezika, nego morate da budete informisani u smislu šta se dešava u svetu i šta je trenutno aktuelno. Dakle, i opšta informisanost je i te kako važna kada se polaže jedan ovakav ispit. Đaci su od danas ponovo na online nastavi, škola je prazna, nema učenika. Kako se realizuju online časovi matematike? Pa, realizuju se tako što u suštini mi smo već imali jednu takvu situaciju počevši od marta. Teško je da se realizuje. Matematika samo po sebi kao predmet veoma je teška ponekad za učenike i kad je neposredna nastava u pitanju. Od početka godine je bio taj kombinovani model koji je, da kažem, kočio onu brzinu kojom se obično realizuje program. Međutim, sada se prelazi samo na online nastavu, to je praktično nastavak samo, nije ništa novo za nas. Mi smo se već uhodali što se tiče tog rada. Evo, kažem, problem je u tome što onda đaci, mi nemamo dovoljno načina da u svakom trenutku kontrolišemo šta tačno koji učenik radi, s te strane je otežano, a s druge strane učenici koliko mogu i koliko je to, koliko njima dozvoljavaju i tehnički uslovi i uopšte cela situacija i na kraju i zdravlje kompletno u ovom trenutku. Oni se isto trude da prate nastavu koliko je to moguće i koliko je izvodljivo, postavljaju pitanja, pitaju šta im nije jasno. Profesori su uvek na raspolaganju da mogu da odgovore na bilo koja njihova pitanja. Konkretno za matematiku, oni su uvek tu obavešteni ukoliko im bilo šta treba, dobijaju informacije blagovremeno. Daju im se odgovori, objašnjenja dodatna. Što se tiče francuskog jezika, isto tu postoji puno načina da se sa njima radi. Mogu da im se stavljaju materijali, pisani tekstovi, dokumenti, da se razgovara direktno sa njima, da se stavi neki video ili neki snimak gde oni mogu da čuju izvorne govornike, što je za njih veoma bitno. Tako da, eto, kombinuju se metode da bi se postigao efekat koji treba da bude postignut. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i mnogo uspeha u daljem radu. Hvala. Da, i nadamo se da online nastava neće dugo trajati i da će epidemiološka situacija u Srbiji biti bolja narednih dana i nedelja. E, a kada smo pomenuli edukaciju profesora, sa edukacijom nastavljaju i učenici Pirotske gimnazije i kada govorimo o francuskom jeziku. Sadašnja studentkinja arhitekture, prošlogodišnja maturantkinja ove škole, Bojana Đurov, položila je najviši nivo školskog DELFA B2. Maturantkinja u dvojezičnom odeljenju, Anđela Radovanović, položila je ispit za nivo znanja francuskog jezika B1. Učenici sadašnjeg prvog razreda gimnazija, prošlogodišnji mali maturanti osnovne škole Vuk Karadžić, Nina Petrović, Mila Rančić, Mila Kostić, Mila Jovanović, Dušan Marinkov,
Lana Sokolović, Đina Ćirić, Tina Janačković, Đorđe Jovanović, Julija Popović i Miljana Jovanović položili su nivo poznavanja francuskog jezika A2, u pitanju su DELF testovi, dakle to su testovi poznavanja francuskog jezika, dok su profesori i profesorka Nada Popović polažu DALF testove, to su testovi onih naprednog nivoa poznavanja ovog stranog jezika. Toliko iz Pirotske gimnazije za sada. Studio.